Na prostoru Buvlje pijace u Palanci održan je tradicionalni sajam poljoprivrednih mašina i alata. Kao i obično, ova sajamska manifestacija svakog 15. u mesecu okupi veliki broj prodavaca i kupaca iz čitave Srbije. Dakle, dolazite i šta prodajete? Iz sela Kusatka. Šta prodajete? Prodajemo pantalone, uske i široke, brič pantalone. Onda šajkače, kačkete i tako to. Da li ima zainteresovanih? Pa ima. I opet stariji ljudi već ono uzimaju i tako to. Koliko vam je šajkače? 200 dinara. A prvi put dolazite na ovaj sajam? Pa ne. A pantalone su 1000 dinara. Došli ste danas na sajam? Da. Šta ćete da kupite nešto ili razgledate? Kupio sam. Šta ste kupili? Grabulju za seno, da grabuljavam. Dosadilo mi ono ručno, rekao je sad malo ono... Odakle ste? Ispred Borice. Kako vam se sviđa ovaj sajam? Ko Bog? Odakle ste? Šta prodajete? Iz Velike Orašje, prodajem ovde polovne delove za auto. I prodajem ove za delovi za... Da. Kako su cene? Cene su na najminimalnije, sa najminimalnije zarada, zavod da bi se prodalo, da bi ostalo neki deo novca, da se može preživi, da bi mogo narod i da kupi i mi da obstanemo u ovo vreme. Da li se kupuje? Kupuje se, ali mora mnogo male cene da se smanju, da bi mogo narod da kupi ono osnovno što mu treba. Ti prodeš ove interesantne nojeve. Je to neka posebna vrsta? Pa nije, to su afrički nojevi, oni izdrže temperature velike, minus 50 i plus 50. To su najmanji. Koliko su stari? Od 15 do 20 dana. I koliko košta ovako jedan noj? 60 euro, a ima kući od 80. I ti imaš kući, gajište? Da, imamo farmu nojeva. A odakle si? Iz Velike Krsne. E, ima kupaca za ove noje? Pa ima, već smo prodavali, evo ovo je vizit karta, prodavali smo... Prodavali smo već nekoliko 15-ak nojeva, smo prodali... Si zadovoljan sam? Yes. Koliko ti imaš godina? Ja imam 12 godina, sam na puno je 25. jula. Zovem se Vučković Bogdan. Odakle dolazite? Iz Velike Planice, kod hotela Pokajnice. Prodajete jednu veoma interesantnu mašinu, o čemu se radi? Pa radi se o čerupaču pilića, to je najnovija metoda čupanja pilića. Čerupač je kapaciteta 3 do 5 pileta, zavisno od veličine. Brzina čupanja je za 5 komada 20 sekundi, za 3 komada takođe. Razlika je jedino u veličini i pretkotom se, znači, potope u toplu vodu, ubaci se unutra i za 20 sekundi oni su očerupani potpuno, bez dorade, bez ičega, može odmah da idu na 100, da se vadi iznutrica. Rekli ste, koliko košta ovako? Ta veća za 5 košta 270 eura, a ova manja, ona za 3 košta 220. E, ima kupaca? Ima. Jer radim kvalitetne mašine i ima. I sami ovo pravite? Da. Ja ih proizvodim. Ima kupaca. Najviše mi idu za Crnu Goru i dole za Kosmet. Onda ovamo Požarevac, do Negotina, tamo sve te Kostolac, Gradište i tako te. Često posećujete ovaj sajam u Smederevskoj Palanci? Pa ovde, ovo mi je u zadnjih dve godine prvi put da dođem, jer to ide sve preko preporuke. E sad se desilo slučajno da sam imao na lageru dva komada, tako da sam danas došao. Kako vam se sviđa ovde? Puh, super je. Ste to kupili ovde na sajmu danas? Ovde smo kupili ovo jaje da potkovemo, da radimo i dalje ko smo radili. Čije je to jaje? Ovo je noja jaje. I udarit ćemo negde koliko 30 heksira, pa više. Dođete kod nas da nas klikate ponovo da vidimo sve što treba. Recite me, često obilazite ovaj sajam? Pa svaku puta obilazim. Kako vam se sviđa? Super, evo kažem nešto. Volim i televiziju što nas slika, pogotovo Devića voli što nas slika i svaka čas. I mene možete da kupite za 100 dinara. Ja ulazim u vašu kuću, nikad ne izlazim ko na Ivkovu slavu. Roba govori, gazda laje, mušterija pare daje. Sve za 100 dinara ovde prodaje.
sve. Turpije, sekire, sve živo. Izvolite, gospodo, ajmo samo 100 dinara ovde. Idemo kod Joce.